Dragi moji ljudi, narode srpski, Hristos Voskrese, draga moja braćo i sestre. Evo danas, kao uvijek kad vam se obraćam, to bude Sveta nedelja. Dan koji nam je Gospod dao da promišljamo o svom životu i o svemu onome što ga čini onakvim kakav jeste. A život je sačinjen, dragi moji, od bezbroj sitnica. Mnogima te sitnice izgledaju smešno, beznačajno. Mnogi ne obraćaju pažnju na njih. Ali znajte, sve velike istine, sve važne i suštinske stvari u životu sačinjene upravo od tih sitnica. A kad sve te sitnice spojite u jednom, dobijete formulu za zdrav, prosperitetan i blagosloven život na zemlji. A to je jednostavnost. Jednostavnost u svemu i prava mera u svemu. Današnji čovjek je sklon, dragi moji, da preteraju u raznim stvarima. No dobro, to već se tiče svakog od nas. Svako ima neki svoj stil življenja, jel? A na kraju će se vidjeti ko je bio u pravu, a ko nije. Nepogrešivo. Jer život na kraju svakom od nas podvuče crtu i svede računicu. A Gospod nam onda sudi po tim našim delima, po tom tragu koji smo ostavili za sebe. Pa sad, pamet u glavu, budite mudri i vučite poteze u životu srcem, razumom i dušom. Verujte u Gospoda, verujte u tog našeg divnog tvorca koji ima toliko ljubavi, toliko razumevanja za sve nas. Želim vam da svima nama tvorac univerzuma bude jedini uzor. Da sledimo put kojim je pokazao kroz svog jedinorodnog Sina, Gospoda našeg Isusa Hrista. I onda je sigurno da će naš život biti svetao, ispunjen, da nećemo promašiti svoju svrhu i svoju misiju u ovom životu. I upravo iz tog razloga danas želim da vam skrenem pažnju na jednu stvar. Na više stvari, ali posebno na jednu stvar. A to su naša deca. To seme naše budućnosti. Ti cvetovi na livadi ovoga života koji mi ponekad svojim pogrešnom brigom, nezalivanjem i nenegovanjem osušimo i dozvolimo da ga korov ovoga sveta satre, obuzme i uništi. A mi smo najodgovorniji za njihovo usmerenje, za njihovo spasenje,
će Gospod nas da pita zašto je to tako kako jeste. Prema tome, dragi moji, ono što me je potaklo da razgovaram danas sa vama o ovoj temi je to što imam utisak kroz naše delovanje, kroz Centar Vitez i Svetosavsku vitešku akademiju, kroz te prikaze koje smo radili našoj deci, da su nam deca totalno zablokirana. Vrlo je mali broj onih koji su, kako da kažem, malo u boljem stanju, ali uglavnom generalno pažnja nula. Koordinacija pokreta nula. Koncentracija vrlo slaba. Ovaj naš način života koji nas je upregao kao volove, ne bi li se izborili za golu egzistenciju, je namerno tako napravljen da roditelji nemaju vremena da posvete pažnju svojoj deci dovoljno, da ih usmere, da im kažu šta je dobro, šta je loše, da im ukažu na probleme i na izazove koji ih čekaju u životu, da im pomognu na pravi način. Ne tako što će stalno da im pecaju ribe, već da ih nauče da pecaju. Velika greška je danas, dragi moji roditelji, ako decu stavljate pod stakleno zvono i dajući im lažni osjećaj o životu, jer život nije idealan i nikada neće biti idealan i lak. Uvijek će biti težak, uvijek će biti borba. Život je pun izazova i samo najhrabriji, najspretniji i najuporniji će uspjeti da pređu taj put i da ispune svoju misiju na zemlji. Život ne prašta slabiće, ne prašta greške. Sjetite se vas samih. Jedna greška, koliko vas je skupo koštala godinama nakon toga. Ja mogu da kažem isto o sebi, mnogo sam greški pravio. Ali sam se potrudio, pa sam mnogo toga naučio i mnogo toga ispravio, mnogo toga uskladio sa zakonima prirode, sa zakonima Boga. I tek onda osjetite blagodat ovoga života, tek onda vam Gospod otvori vidike, tek onda vam da više snage, da više energije, tek onda osjetite život u svojim venama. Do tada budete živi mrtvaci koji hodaju od tačke A do tačke B i stalno u krug celog života, jureći svoj rep. Dokle, braćo i sestre? Ovaj život ne traje 300 godina. Životni vek se skraćuje sve više i više, jer smo sve više bolesni, jer smo sve manje prirodni, a sve više veštački. Od hrane pa nadalje. A priroda je odgovor za sve. U prirodi imamo odgovora za sve. I tu je ključ. Gurajte vašu decu što bliže i što više prirodi. U prirodu. Moraju da budu fizički aktivniji. Moraju da vežbaju koordinaciju pokreta, spretnost,
umeće. Imam utisak da su nam deca razapeta između dve realnosti, dve stvarnosti. One virtualne i ove svakodnevne. I tu će mnogi da se izgube. Nažalost. Godinama apelujem. Godinama se trudim koliko su to moje male moći sposobne i koliko sam u mogućnosti. Ali bolna činjenica je da sve manje ljudi se interesuje za svoju tradiciju, za svoju veru na pravi način. Za prave vrednosti. Nekako jure glavom bez obzira u budućnost, u modernizaciju, tehnologiju, elektroniku, leteći tanjiri, autobusi, a zaboravljamo suštinu, zaboravljamo elementarne stvari, a to je briga o našoj duši, o našem biću, to je ljubav prema Bogu, prema bližnjima, to je čast, to je obraz, to je moral. Sve to nije bitno. Bitno je da spolja bude sve full, sve da sija, sve da trešti, a unutra prazni i okrećeni grobovi. Dragi moji Srbi, nažalost, današnja populacija Srba je samo bleda senka Srbadije stare. Bleda senka koja nestaje. Ali, ipak, Gospod se trudi uvek, u svakom vremenu, da ostavi bar 1% semena za budućnost. Bar šačicu onih pravih, koji će biti nosioci nasleđa. Iako oni nastradaju, ipak neki i ispune misiju. Tako da Svetska viteška akademija ove godine ponovo tvrdoglavo i uporno raspisuje upis novih polaznika i novih članova, svih onih koji žele da se uhvate u koštac sa izazovima ovoga vremena i da uprkos svemu i svima svedoče svoju veru, svoju kulturu, svoju tradiciju, promovišu svoje predanja naših predaka i prave vrednosti. Jer, dragi moji, mi smo ti koji svojim životima treba da svetlimo u mraku ovoga vremena. Mi treba da budemo svetionici svoje deci. Svetionici da njihovi mali brodići na pučini ovoga života ne potonu, ne zalutaju i ne udare u hrid. Ali ako su tu ti svetionici, ako smo mi zamagljeni, zatamnjeni i ne pokazuju im pravi put, gde će oni stići? Kad mi budemo otišli, kome ih ostavljamo? Kakve ih ostavljamo? Da li spremne za životne izazove ili nesposobne? Ne, bitno je da meni dobro sad. Da sad sve okej, da sve trašti, da tako dalje. A kad ja umrem, kako hoće, neka bude. Neka tera kako zna. Pa nije tako. Odgovornost je na nama. Gospod će od nas da traži
odgovor za našu decu. I ne samo za to, za mnoge stvari, za svaki potez u životu. Ali mi smo, ako smo odabrali to da odgajamo decu, onda treba da ih odgajamo na pravi način. Ne da od njih pravimo frustrirane, kompleksirane i tako dalje ljude i ne ljude, već prave Hristove ratnike, ratnike svetlosti. To je velika odgovornost. No dobro, da ne davim više, jer mnogi mi prebacuju kako sam preobiman i kad pišem i kad pričam, ali verujte, život, mi mali jednostavni ljudi ne možemo da objasnimo život u 2 rečenice. To mogu samo svetitelji. Oni u 1 rečenicu pričaju istoriju, ali mi to ne možemo. Želim vam svako dobro. Budite mudri. Živite život najbolje što možete. Sledite istinu. Sledite pravi put, istinu i život, a to je Hristos. Svako dobro od Gospoda i vidimo se u nekom sledećem obraćanju. Ljubio vas vaš Teodul i laku noć.